najmoćnija, najiskusnija. Oni su bili naši pravi, istinski idoli. Đorđević. Tri poena! Tri poena! It's Djokovic who claims this classic. Radi, trudi, vera u sebe. Najbolji srpski proizvod je sport. Sad iz ove perspektive dobra volja da ti se tako neki od tih sportova dopadne. Nekad se pričalo da sad neko proba više sportova, neće biti dobar ni za jedan. Ali naravno svako to dete ne zna šta će mu odgovarati. Eventualno ako roditelj možda nema neku viziju. Ali obično jedan, drugi, treći sport, iako dete ima afiniteta prema sportu, iako roditelji imaju želju i volju da im se dete bavi sportom, oni će naći negde neki sport koji mu odgovara. Ja sam imao sreću. Znači, opet kažem, mislim da direktno odgovorim na pitanje, neka dobra volja i roditelji koji hoće da usmere dete ka sportu. Pogotovo ako dete je možda malo i roditelji to gledaju da bude, ako je dete malo gojazno, pa ono, ajde kao malo svoj sportno, da, ali sve je to dobro. U svakom slučaju uvijek je dobro da deca završe. Kažem, spoj roditelja i volje dece da se bave sportom je nešto što je neophodno. Znači, u tim godinama kad deca treba početi da se bave sportom, mislim da su presudni roditelji. Pa najneophodnije biti uporan, ali pre toga prvo svako treba da se pronađe u nekom sportu. Ja verujem da za svakoga postoji neki sport koji bi zavoleo i kojim bi mogao da se bavi dosta dugo, kao što sam se i ja bavio. I samim tim što ste rekli, sam učestvovao na 4 olimpijskih igara, vidi se da sam veoma, veoma dugo se bavio veslanjem. Bukvalno 30 godina sam bio član veslačke porodice i došao sam na Adu Ciganliju kad sam imao 11 godina. Jednostavno sam zavoleo ovaj sport, pronašao sam se u ovome i na kraju sam ostao do kraja sportske karijere u ovom sportu. A bilo bi možda neukusno da kažem, ne znam zašto, ali ja sam rođen i živim i dan danas u Zemunu. Zemun, Zemunski kej, Dunav. Čim je Dunav u pitanju, znači da tu možda neki čamci tamo. Ja sam prvo počeo da pecam kao klinac. I jedan moj drugar je imao neku malu sandolinu, ja sam ga par puta molio, on je nikakav problem nije bio da mi da. I ja onda malo odmaknem od obale, bacim kao neki kamen, to je menjalo sidro, i išao sam da pecam. Čak moji nisu verovali da imam da pecam. Ja sam kupao te štapove i to kao klinac. I znači počeo sam pecam, čak su mi kajakaši smetali. To možda i dan danas i postoji uvek neki mali tihi rat između pecaroša i kajakaša, smetamo im, plašamo im ribu. Da bi to sam ja doživao da su mi tamo kajakaši u Zemunu malo smetali, da bi kasnije, ne mogu da kažem, ne znam zašto, ali jedan moj drugar s kojim sam išao u školu je počeo da se bavi kajakom. A razlog zašto sam i on počeo baviti kajakom, a i zašto sam ja poslušao njega i otišao zajedno s njim u kajak, jer je tada bila otvorena Zemunska hala sportova Pinki. Možda tada kad je otvorena jedna od najmodernijih, i bila jedna prekrasna i mnogo dobro uređena veslaona sa bazenima za veslanje i sa bazenima za kajak. Perfektna okolo teretana sa najmodernijim spravama. Ja sam 75. sad ću vas lagati, zimski period je bio, ali mislim da je to bio negde oktobar, novembar, bilo je već hladno. Ja sam otišao s tim mojim drugarom i prvo sam otišao u Pinki. To mi se dopalo, druženje, treninzi, sprave, to sam ja volio, dopalo mi se, volio sam. Onda cela ta hala, ta cela veslaona i teretana je bila okružena ogledalima. Onda smo se mi tu gledali, uživali, dizali tegove. I prvi moj kontakt sa pravim kajakom je bio tek na proleće u kajak klubu, jer su to bile zimske pripreme, tad klinci i početnici ne idu na vodu.
onda sam tu odradio jako dobro tu teretanu, dopao sam se i tim nekim trenerima tad koji su znam i koji su doduše bili. Valjda su videli, snimili su da ima u meni nekog talenta. Krenuli smo posle na proleće u Čamce i tako da sam, ja sam prvo počeo kajak da veslam. Lepo ste uveli u priču da sam kajakaš, ali sam posle promenio Čamac pa sam se bavio kanuom, jer je bilo manje malo kanuista u klubu i trebali su malo i kanuisti. Onda sam, kad su mi dali jednom prilikom da probam kanu, kanu je takav da je jako nestabilan, čak je nestabilniji od kajaka. Jel si podignut malo u čamcu, kleči se na kolenu, ovde se sedi, u kajaku se sedi, imaš simetrične dve lopatice, u kanu ima jedna, samo onako ona lopatica, jedno veslo. I obično kad uđe neku kanu, kako klekne, tako se prevrne. Međutim, ja sam klek u toj kanu i polako veslao, polako, i taj kanu je odlazio ka sredini Dunava. I ja sad nisam znao da ga okrenem, da se vratim, pa sam morao da iskočim, da plivam, da ga guram na obalu, da dođem, i to se dopalo, kažem trenerima. I onda kad su mi poklonili neko veslo koje je bilo u kancelariji kod tog jednog trenera, on se zvao pokojni čovjek, mislim, davno je to bilo, Ramo Kulenović, ja kad sam dobio veslo, pa kao da mi sad poklonite Mercedesa, ja sam tad bio kupljen i tako je polako krenula moja ta sportska karijera. Malo i sete ima u ovoj priči. Prvo takmičenje Sremska Mitrovica 76. godine, prva moja trka za pionire, ja sam pobedio. I onda je krenulo sve, ne mogu da kažem što, htio sam da kažem u šali naopako, ali tako je krenula karijera i kasnije sam imao sreću da zakucam na vrata ili da za rame da pipnem Matiju Ljubeka i čak kad sam bio jedne godine na pionirskom prvenstvu države treći, 76. godine, on se vratio s olimpijskih igara iz Montreala i on je meni delio medalju. I da bi kasnije, kad se pomene Matija, malo mi je teško da pričam, jer je jedan izuzetan čovjek i sportista, i onda sam otišao u vojsku, kad se vratio iz vojske, krenuo da radim s njim, i onda su tek krenuli oni pravi rezultati. Probao sam par sportova nekih sa loptom koji mi nisu baš išli, i na preporuku nastavnice fizičkog u petom razredu u osnovnoj školi, da probam veslanje, ja sam došao na Adu Ciganliju, s obzirom da živim na u prirodi, cijel taj ambijent, mi se veoma dopao i jednostavno sam zavoleo vremenom i ostao dosta dugo u sportu. Ovo je dobro, ostao. Ajmo, gore ruke, gore ruke, svi. Ajmo. Meni je konkretno bila važna zato što sam ja bio dete razvedenih roditelja. Živeo sam samo s majkom. Iz početka ona je mene puštala da idem na trening u Pinki, ali kad je ona posle shvatila da ja trebam da idem na Dunav, koja je brza reka. Mi danas imamo ozbiljnih problema da kaže klub Zemun, dok skoro sam bio na čelu tog kluba, smatram ga i dalje nekako mojim, ne mislim vlasništvom, ali mojim matičnim klubom, deca imaju jako velike probleme i treneri da obučavaju decu na Dunavu. Brzi je, velike ovde na Adi, Ciganli, možete da obučite bilo koga, sve je lakše, daleko lakše. Majka nije znala da je osnovni moj poziv tu Čamac i sam Dunav, i onda je bilo ozbiljnih problema, čak sam molio i tetku i razne prijatelje da je, nije tela mi da pristup da potpiše da ja mogu da jedna se upišem u kajak klub. Nekako sam ja to uspeo, znači kod mene je bilo konkretno pitanje da mi to majka odobri. Majka me nije vodila, ali sam ja sam preko prijatelja našao taj sport. Kasnije sam jedva namolio majku da mi dozvoli, jer znate kako, razvedeni su, pa da ne bude nešto, ne daj Bože da se desi. Uspeo sam, trenirao sam, radio sam. Jednostavno, daleko je bolje da sam se bavio sportom nego da sam se možda prepustio ulici. Ima veoma veliku ulogu, jer ipak je potrebna podrška i roditelja, braće, sestara, a kasnije kada se oženite i supruge ili supruga dok se bavite sportom, da bi se bavio sportom, i veliki uticaj su imali moji roditelji kad sam bio mali, kad sam počeo, i podršku za sva ova takmičenja kojima sam nastupao i za studiranje tokom bavljanja sportom i za celu moju karijeru, a kasnije kad sam se oženio i supruga, naravno, imala veliku podršku i razumevanje. Pa
nije lako, ko sam išao u srednju školu, pošto se nalazila na skroz drugom kraju grada, na Zvezdari, ja sam sa Banog Brda morao da putujem dosta do škole i nazad, ali uz veliku volju i želju, ljubav prema sportu i naravno rad za školu, sve može da se postigne. Ja sam dosta morao da treniram, naravno, da bi došao do tih rezultata koje sam postigao. Ja znam, recimo, daću vam primjer, opet ću se vratiti malo na Pinki. Ja sam imao specifičan neki tretman za treninge. Ja sam išao uveče, kad je večerni trening bio, prvo idem da trčim do ušća i nazad, što uopšte nije tako blizu. To je nekih 8, 8,5 km. Onda rad sa ostalim kajakašima i oni kajakaši koji su mogli da me prate i trčali su sa mnom. Onda smo radili sa tegovima. Svi su tada išli kući. To su bila tri treninga nedeljno u teretani, u Pinkiju. Ponedeljak, sreda, petak. Petkom veče je radio neki gore bio neki dancing klub u Pinkiju. I kroz to staklo sam mogao videti bazen. Ja sam čak treći trening mi je bio bazen odmah. Ja sam sa trčanja na tegove, s tegova na bazen. I ja sam, recimo, morao da plivam, a gore su i moja generacija igrala, džuskala. Nisam bio na svojoj maturskoj večeri, bio sam na pripremama. Puštali su me. Nisam bio ni loš, ni nešto pretredno dobar džak, ali su svi ti profesori videli da ja se bavim ozbiljno tim sportom i onda sam imao malo privilegija da mogu da izostajem. Jedino sam imao problem na kraju kad sam bio upisao DIF, kad sam već sazreo kao sportista, nisam mogao da napuštam predavanja, nego sam morao da budem od 8 sati na fakultetu pa do 1, 2 popodne, vežbe raznorazne. Onda sam se bio dogovorio s majkom i zamolio sam im, rekao, ajde da probam da žrtvujem ovu godinu jednu fakulteta, pa ako ništa, posle ću pisati naredno da mogu da se posvetim kajaku. Došao sam iz vojske. Tad se služila vojska nešto ranije. Kada upišeš fakultet, pideš u vojsku. Onda kad sam se vratio iz vojske, morao sam da idem na fakultet po ceo dan, jednostavno ne bi mogao da se bavim sportom. Probao sam da rizikujem i na kraju uspeo sam u sportu, nisam uspeo na fakultetu. Ali ne žalim, iskreno, iz ove perspektive ne žalim. Pa razlikuje se život sportiste i oni koji se ne bave sportom redovno, zato što ipak recimo neko kad hoće ide na more, ide na vreme kada svi idu na more u toku letnjeg perioda, a ako je veslačka sezona traje do septembra meseca, znači to može se radi tek kad to sve prođe. Ali to su neke stvarno koje sam malo preko sitnice koje ne utiču, nisu toliko baš i bitne u životu koliko je bitno osjeti se dobro u sportu. Često, pa teško je to, verujte mi, to je mislim svaki sport je težak. Ja sam mislio da je kajak možda i najteži. Nije, ali verovatno meni kao kajakašu je bio težak. Često mi se dešavalo da me taj trening praktično ubija, to su ozbiljni treninzi bili. I onda se dešavalo kad mi daju pauzu da mi bude dosadno. I onda sam uzmem čamac i odem malo da proveslam, tako da nije bilo to nekog ozbiljnog pomisli da se prestane. Ja sam imao čak i tu sreću da se ja u celoj svojoj sportskoj karijeri nisam povredio. Ja nisam imao sportsku povredu. Jednom sam kasnio na jedne pripreme, jer sam negde navukao neki virus, nešto, bio sam bolestan, primao sam injekcije i otišao sam sa 3-4 dana sa zakašnjenjem na završene pripreme. Matija Ljubek i ja smo završene pripreme uvek održavali na Plivskim jezerima u Jajcu, jer tamo imamo najbolje uslove. Ja čak i danas mojim selektorima predlažem da tamo malo odu da pogledaju, da vide kako, na što to liči. Sada tamo već može da se trenira i tako, ajde, prošli su svi ti nemili događaji koji su se dešavali. I Matija kad me je video, šta s tobom da radim, pa vidi ja onako malo i omršao, pa sa onim flekama od injekcija neki tamo vamo. Međutim, i te godine smo bili prvaci sveta. Tako da, bilo je svega, ali nije bilo nekih ozbiljnih pomisli da prestanem, sem ponekad kad mi je mnogo teško.
Pa bilo je. Ja sam, kad sam završao studije u Americi 1997. godine, se povukao, ali sam na poziv i preporuku trenera Nebojše Ilića, posle 6 meseci odlučio da se vratim i te sledeće sezone, 98. godine u Kielnu na svetskom prvenstvu, sam osvojio bronzanu medalju sa Đorđem Višackim, odvojicu bez Kormilara, za koju bih rekao da mi je i najdraža medalja, pošto je prva velika medalja na svetskim prvenstvima u olimpijskoj disciplini. I tad sam video da nisam pogrešio što sam se vratio, ali u trenutku kad sam odlučio da prestanem, nisam se video u tom trenutku više da se bavim sportom. Bilo mi je nekako normalno da sad nađem posao, da krenem da radim, ali kad sam se vratio u Beograd i kada sam osvojio tu medalju, apsolutno mi je bilo jasno da je to i da treba da idem dalje i da probam da odem olimpijske igre. Ljubav i upornost, veliki trud, rad. Svi pričaju o nekim velikim odricanjima, jest, ima tu nekih odricanja, neke stvari možda ne mogu da se urade u nekom trenutku kada društvo ili drugari iz škole mogu, ali zato oni drugi benefiti kada se ostvare rezultati i to zadovoljstvo koje se postigne kada se osvoje takmičenje i prvenstvo. I ne samo velika prvenstva, nego bilo koje takmičenje kad se osvoji, to nema nikakvu cenu. Kad bi mogao ponovo da biram, mislim da bi možda ponovo izabrao. Znači, ne želim ni za čim. Imao sam sreće da sam stvarno, pa evo i ovaj današnji naš razgovor, znači da sam nešto napravio u životu, da nešto vredim i dalje radim ono što najbolje znam i mislim da radim to dosta dobro, uvek može bolje. Naravno, ja sam već dosta dugo i na čelu Kajakaškog saveza, čak odavne, 2001. imao sam, mogu da se pohvalim da sam i kao bio predsednik i Kajakaškog saveza Jugoslavije, pa Kajakaškog saveza Srbije i Crne Gore, pa sad Kajakaškog saveza Srbije. Još uvijek sam tu, volim ovu Adu, volim ovaj Beograd, volim moj Zemun. Mislim da sam, da mi je, ajde bit će imao na nadal, nekom bio život majka, nekom mačeha, meni je bio ipak, ja mislim, kad se sve saberi odnosno majka, ja sam zadovoljan. Kad sam potpao se na postolje da dobijem olimpijsku zlatnu medalju, ja sam mislio da sam i do postolja i na onom postolju i posle toga kao da sam malo šetao iznad zemlje, kao što bi rekli ovi moji prijatelji koji se malo bave kolima, kao da sam bio nekim vazdušnim amortizerima, kao da sam lebdeo. Bilo je prelepo. To, teško je opisati, ali sam ispunio onaj svoj dečački, da ne kažem momački, san. To sam shvatio prvi put kad sam otišao na olimpijske igre u Sidne 2000. godine. Jednostavno, na svetsko prvenstvo svako može da prijavi posadu, a za olimpijske igre moglo da se dođe samo 15 najboljih dvojaca gde smo mi bili, sportova, neke ljude koje možda samo na televiziji vidite, jer jednostavno iz inostranstva ne dolaze, nisu kod nas u zemlji, i stvarno to je jedan poseban osjećaj i zadovoljstvo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Pa to je sada teško reći šta mi je donao, šta me je oduzeo. Jednostavno, sport je deo mog života i tu ne bih sada pravio šta mi je donao, šta mi je oduzeo. Dosta toga mi je doneo, pogotovo što sam bio osvajač medalja na, da kažem, svjetskim prvenstvima i evropskim prvenstvima, i tu neku, da kažem, sigurnost koju nam je država obezbedila, da kažemo, iz te neke materijalne stvari, ali generalno dobro sam se osjećao zato što sam bio sportista i imao sam priliku da učestvujem na najvećim takmičenjima, a to je jednostavno neka privilegija za relativno mali broj ljudi koji mogu da odu, recimo, na olimpijske igre, na svetska prvenstva, i to je jedan poseban osjećaj i mislim da to nema cenu. Thank you.
Vučić. Pa jednostavno, to je usklađeno između sportista i trenera i uvijek je cilj da se postigne što bolji rezultat. Za što bolji rezultat potrebno je puno rada i svaka godina kada prođe, analizira se i vidi, razmišlja o tome šta je to bilo loše, šta to možda su napredi. Jednostavno, to mi je bio motiv koji me je držao se ove godine. Uvijek sam osjećao da uvijek može još malo bolje da bude i da nisam baš sve postigao što sam želeo i što sam planirao. I to mi je bila motivacija za rad svake sezone kada počnemo da se spremamo za svjetsko prvenstvo. Presudno je bio taj moj spoj sa Matijom Ljubekom. Ja sam praktično tada, kad sam počeo s njim da radim i da treniram, ušao u taj vrhunski, da li se to zvao kajak ili kanu, ali u vrhunski sport, onda sam shvatio šta je to. Retko kad sam trenirao sa Matijom, da me maltene na treningu nije bolio stomak. Koliko su to bili napori, ali se sve to na kraju krajeva isplatilo i čak sam mu bio velika motivacija. Ja sam imao neku specifičnu startnost, bio sam brz, eksplozivan, dok je Matija bio malo dugoprugaš i mi smo bili na kraju jedan dobar spoj te tehnike, te sposobnosti, snage i svega ostalog i spoj na, ne kažem, iskustva i mladosti. Matija je bio od mene stariji 7 godina, 8 i onda smo fantastično. Ja sam znao uvijek da kažem da je on, kad je mene stavio u kanu dvoklek, uradio generalno na nekom svom motoru, podmladio ga i dalje. On je, opet ću se malo pohvaliti, Matija je pre mene bio olimpijski pobednik i prvog sveta, a sa mnom je posle bio još jednom olimpijski pobednik i triput prvog sveta, tako da smo bili stvarno jedan top tim i to se na kraju i evo pokazalo i priča i dan danas. I s obzirom da sam na čelu saveza, želim, ali iskreno želim da me neko dostigne, jer onda znači imam dobre momke kojima fali možda samo olimpijsko zlato, imaju srebro. Samo olimpijsko zlato i da me praktično na neki način dostignu i prestignu. To bi bio moj iskreni cilj, da kao predsjednik saveza osvojim olimpijsku medalju još jednom. Zlatno. Talenat apsolutno nije presudan. Više im utica je veliki rad i trud nego talenat, jer imao sam priliku za ovih 30 godina bavljenja veslanjem da upoznam mnoge talente koji nisu uspjeli da postignu ono što se mnogo više što se očekivalo od njih samo zato što su bili talentovani, ali nisu baš bili vredni. Ajde. Poruka je da, ne znam, i deci i opet da pomenemo roditelje koji u tom periodu moraju da im budu glavni neki savjetnici i logistika, da trebaju da probaju. Ne znam, sedite tu preko puta mene, imam dve noge, dve ruke, možda neko ne bi kome, ne znam, vrlo me malo ljudi, pošto nemam specifični, nisam ni komat, ja da ima neke brkove, da sam, ne znam, ovakav, davno sam na kraju se bavio sportom, ljudi me ne prepoznao, možda masa ljudi ne bi ni rekla da sam se ja bavio sportom. Ali mislim da je prevashodno ta jedna dobra volja, opet da ne bude ono što svi pričamo, da tu decu sklonimo s ulice, da se bave sportom, da imamo zdravu omladinu, da je daleko nekad jeftinije, ekonomičnije, lakše jedno dete plaćati da se bavi sportom nego ga lečiti od nekih pošasti. Tako da mislim da je jedna dobra volja, usmerenje roditelja i naravno ljudi koji prihvataju tu decu da se prema njima staraju onako kako treba, kao i na kraju prema svoje deci. Recimo sada mi imamo stroge pravilnike o bavljenju, da treneri moraju da imaju licence za bavljenje, da rade samo s decom. Dete nijedno ne sme da izađe bez onih prsluka. Mi nismo znali šta su prsluci. Znači, to su prsluci, ako se ne da Bože dete prevrne, a dešava se, da ne može da potone, da ne može ništa mu se desiti. Znači, da roditelji budu sigurni kad daju decu trenerima u ruke. I da, kažem, danas je to sve malo lakše. Ima mnogo boljih čamaca, baš za takve, za početnike. Mislim da treba samo usmeriti decu da se bave sportom. To je poruka. Ne znam šta bi drugo rekao, prelepo je, pogotovo ne moraju svi da budu vrhunski. Neko će biti u vrhunskom sportu, neko će biti u školi, neko će biti posle nekom svom radnom mestu. Jednostavno, to je jedna dodatna prilika da se možda dokažu u toj mladosti svojoj kroz sport. A posle kroz život nekako drugo. Ja imam
ja sam imao i tu, i ne samo ja, nego svi ljudi koji se u Srbiji bave sportom imali su sreću da, ja sam rekao jednom delu razgovora da sam uspeo u sportu, nisam uspeo na fakultetu, da imamo nacionalno sportsko priznanje od koga ja danas živim. U današnje vreme veliki problem globalne na svetskom nivou je problem to što deca imaju dosta zanimacija van sporta i jednostavno mislim da treba da shvate da bavljanje sportom je isto kao neki vid igrice, samo što se učestvuje u njoj aktivno i mogu da postignu rezultate kao što se bore u igrici protiv imaginarnih likova, tako ovde postoje pravi likovi protiv kojih se bore i da je to dosta interesantnije i zdravije i da trebaju što više se bave sportom i da pronađu za sebe sport koji im odgovara najviše.